Ono što mi se čini najvažnije, to je da je predsednik Si nagovestio da će pokušati da tokom sledeće godine dođe u Republiku Srbiju, tako da je to za nas velika stvar i važna stvar za našu zemlju, naš narod, za sve naše građane. I potvrdili smo naravno uzajamno partnerstvo, podršku, prijateljstvo u političkom i u ekonomskom smislu, u političkom smislu da Narodna Republika Kina nikada neće promeniti svoj stav po pitanju Kosova i Metohije, ali takođe da mi u potpunosti poštujemo politiku jedne Kine i da u tome nema nikakve razlike i da se to takođe nikada neće promeniti. Što se tiče ekonomskih odnosa, da su oni jako dobri i sve bolji i naravno da očekujemo sada jednu novu eru u odnosima i u međusobnoj razmeni trgovini od potpisivanja sporazuma o slobodnoj trgovini.